jedan energetski moment koji možemo da korigujemo i da zapravo napravimo brzo promenu. Ono što se dešava kada je zima, pored toga što se ne krećemo i zatvaramo u kuću, mi se na neki način energetski zatvaramo jer smo u nekom periodu kada su dani kraći, više smo možda kući, pijemo čajić, gledamo filmove ili što god, ali se nekako onako podešavamo jednu blagu hibernaciju energetski. I sada odjednom dođe proleće i pored toga što menjamo garderobu i ishranu, mi bi sad trebali odjednom da se otvorimo za to doba. Međutim, normalno u tom prelazu nama treba neko vreme. Postoji jedna tehnika koja nama omogućava da prelaz iz jednog doba u drugo, odnosno znači iz te hibernacije i zatvaranja, da lakše uđemo u otvorenost. Postoji jedna tačka, ona se nalazi ovde, znači na grudnoj kosti, i kada tapkamo tu tačku, koliko god nekome to delovalo jednostavno, treba da proba. Znači, ukoliko radimo tapkanje te tačke ujutru kad se probudimo, najidealnije bi bilo kada stvaramo neku novu naviku ili probamo da spojimo sa nekom navikom koju već imamo, a koja je nama prijatna. Naprimer, neko ujutru pije čaj ili kafu i uzme pije tu svoju kaficu ili čaj i dok to radi, možda gleda kompjuter, možda nešto čita, možda razmišlja. Jednostavno, samo 3 minuta minimalno radi tapkanje. Što se u stvari dešava? Ova tačka stimuliše grudnu žlezdu timus i dolazi znači do lučenja hormona koje nas čine sretnim. Kada se mi osjećamo opušteno i sretno, mi u stvari u tom stanju više volimo sebe. A kada više volimo sebe, mi imamo volju iz te ljubavi da uradimo nešto za sebe. To je jedna stvar. Druga stvar je ova tačka spaja levu i desnu hemisferu, znači logičan i intuitivni deo i omogućava da prelaz između logike i intuicije se lakše dešava. Na energetskom nivou radi treća stvar. Radi da mi između jednog stanja, kako da kažem, ušuškanosti, onako malo zatvorenosti, možemo lako da pređemo u stanje otvorenosti i akcije. Znači, ti prelazi su onako čak i prijatni, lagani. Kao kad nekad imamo onako malo hladniju vodu, potopliju, pa se još osjećamo onako uzbuđeno i omogućava nam da se skloni taj prolećni umor, je u stvari sad moram da izađem, da dođem sebi. Znači, mi dođemo u stanje gde samo nekad je dovoljno dan, nekad je par dana dovoljno da mi uđemo u stanje, ej, znači onaj osjećaj ja sam već u proleću, ne moram nedeljama da se prilagođavam. Ja mislim da je cela stvar sa pozitivnim razmišljanjem jedna divna stvar i ti kad god šiftuješ misli u jedan pozitivan tok, energija prati tvoju pažnju i postaje drugačija. Međutim, problem sa pozitivnim razmišljanjem je što moraš o tome da razmišljaš. Znači, ovde što mi u stvari radimo, mi aktiviramo tok energetski da dođe do jedne usklađenosti u nama. I ako radimo nekoliko puta na dan, isto kad se setimo, kad osetimo aha, sad sam dobro i sad mi opet treba taj osjećaj lakoće, opet dođemo u to stanje nakon par minuta. Ono što se u stvari dešava da kada se mi prijatno osjećamo, mi uvijek imamo prijatne misli. Ja mnogo puta, pošto je moja navika koju ja ne propuštam, ako ima malo vremena, ja ću uvijek da uradim jedan blagi stretching i meditaciju, a onda sve ostalo. I naravno, najčešće radim jednu drugu tačku, prosto mi podigne energiju i fokus. I onda nekad izađem iz kuće, vozim kola i ako osjećam da onako nisam, kao kažem, u potpunom balansu, nego postoji ona blaga anksioznost šta sve treba da se uradi u toku dana, ja onda uzmem nekad i pesnicu, naravno ne da povredimo sebe, ali brže radim, vozim jednom rukom, drugom radim ovo i to je fenomenalno kako se oslobodi sva ona vrsta napetosti kada mi mnogo razmišljamo, mi počinjemo da blokiramo ramene i da pritiskamo grudni koš, prosto osetimo to. I onda ovaj deo brzo, ne moramo ništa da razmišljamo, samo vozimo jednom rukom i tapkamo, jer naravno ako treba da koristimo drugu, i odjednom osetimo da smo prodisali, da smo se oslobodili viška misli, da je onako u glavi prijatno, jasno i ono što je bitno, uvek osetimo da su se ramena otvorila i da nemamo onaj osjećaj onako podizanja ramena, nego prirodno otvaranje i spuštanja. I tečno kao da smo dan otvorili, nije dan nas zatvorio jer ja što sve imam da uradim, nego smo mi otvorili sebe i dan i mi nekako osjećamo da umjesto onog osjećaja kad ću sve stići ili šta god, mi smo nekako iznad toga i odatle možemo da raspoređujemo stvari, imamo dovoljno mira i energije i centriranosti.